Ovo je vrh. Ajde odlamo još jedan i to je to, idem da igram igrice. Samo ne znam šta. Ajde. Ko je još zanimljiv? Ti se sećaš, evo ti si snimala klip poeziju. Pa nemam pojma. Ovo je predobar klip. Ne znam šta. Daš mi kao sam devojku. Nije, nismo izbacili klip gdje sam ja njega našminkala. Bože, sačuvaj da vidiš to. Dobio sam koronu, šta je ovo? Ma, fazono na njegov posljednji video. Mama upoznaje devojku. Ljubavi, spredno pozdrav! Joj, ovo je show video. Yes! Čekaj, ti da ne nosiš brus? Ne. Evo na... Hvala dovoljno za tier 2 sub, hvala puno, ljubite brati, hvala za donacije na YouTube-u danas. Eurovizija ne možemo da gledamo na trovu, na trovu su me prošli put banovali za jebeni IDJ, a ne za Euroviziju. Ujebote. Bogdane, šta si mi ovo doveo? Ovo je staged. Da, da. Koliko nas gleda ljudi? 1200. U, ne seri, pa ima dosta pregleda na probu. I posao na novi gledaci, dobrodošli u moj novi video. Danas je vrlo bitan dan. Uskoro će krenuti Trovo 500, ja mislim, načuo sam nešto. Trovo 500 na kom ćeš moći da radiš ono cheat 4L i ti ćeš bukvalno moći da streamuješ ovdje da zarađuješ novo par. Šta ćeš moći, šta će krenuti na trovu, nisam skontala. Da ne moraš da igraš igrice, nego da možeš da radiš što hoćeš, da lajvoješ i da dobijaš pare. Ozbiljno, to je do jaja, to bi mogla ja da se priključim onda. Pa to, sredit ćemo ti da zaradiš milion. Ja sam čekala taj dan. Ovo je... A češ, što se tako šišao, zato što žene vole kad se drugačije vole ovakve frizure, tako da ono, da priđem njihovom srcu. Tebe, prošli put se nisi... Ali znaš šta mi je krivo, za kosu mi nije to krivo, znaš šta mi je krivo, za bradu, bez brade... Da, znači nisi trebao bradu. Brada mi je baš dobro stajala, ali dobro mi se rašće opet. 7100 dislajkova. Jel misliš da si zaslužila to? Mislim da nisam. Ja mi znaš, volim kako si došla obučena pred mog oca. Ovaj styling danas nikako. Znači, ovo sve moramo da promenimo. Znači, ovo skidamo, ovo pocepano... Ide bez majice! Sve skidamo. Sram te. Aj, ovaj put bar imam grudnjak ispod, neću biti gola, imaš bar grudnjak. A jesi ovdje imala grudnjak? Nisam. Nisi imala grudnjak? Ova djevojka nema ništa drugo ponuditi osim dupeta. Ni stida, ni srama, a ni kulture. Baš me zanima što... Ja njemu uvijek kažem da nema ni stida, ni srama. Ova ti ugasila i to vidim već po iz daljine, vidim da ima 3000 lajkova u komentar. Ja sam reci, jel te blam. Ne želim da zamislim kako mišljenje Bogdanov otoc i moj. A baš me gotovi. Priča gluposti, ali najgore od svega je pokazivanje dupeta i komentarisanje sa sveštenika i otca svog dečka. Boleštije. E, tu je stvarno pretjero, to sam mu ja rekla da je baš pretjero. Ko? Bogdan, što je to uradio. Šta je uradio? Pa što je ono snimao tu kao kako pokazuje njegovom tati sliki i komentarše na takav način, baš ne pretjero. Sveštenik i otca svog dečka. Boleštije. Anja Blam. Ali ona je napisala Anja Blam, a ne Baka Blam. Znam, ali nisam ja tu kriva, što sam ja kriva, nisam mu ja pokazala ovo budala je pokazao. Nula bodova, znači potpuna transformacija mora se dogoditi. Užas. Moja majka je 4 puta stroža od oca. Stroža, strožija. Znači moramo potpuno te transformišemo, tvoje ponašanje, tvoje zanimanje, tvoj pristup, sve moramo da promijenimo jer ovo je užas. Moramo da poradimo na tvojoj prezentaciji. Znači kad ja predstavim, kad uđem i kažem majko, doveo sam ti ženu, to mora da zvoni, mora da puc, mora se da bude tip. Znači, djevojka koju ja predstavljam svojoj majici mora da bude savršenstvo. Bez mara. Do jaja. Do jaja. Aj, pa povrijedi me. Šta kukaš, bre? Šta ćeš da kažeš? Kako ćeš da se predstaviš? Šta ćeš? Ko si ti? Reci mi, ko si ti? Čime se baviš? Ko je tvoj kamer? Znaš koliko sam se ja stidila snimati ovakve stvari? Što? A vidi, a to je aj klip, odmah za ja. Hajde, reći da čujem. Jeste. Dobro, ja sam Anja. Ugraj u kameru prije. Ja sam Anja, dolazim iz Doboja. Moje zanimanje je... ja sam domaćica. Ne, seri! Ja sam youtuberka, nova youtuberka. I šta ti je primarno? Primara, šta? Slika golo dupe, reci, priznaj! A to nećemo reći. Ovaj put idemo s drugom. Daj meni iz glave. Ti si student. Da, pa i jesam student, što pričaš? Kaži da je pobjela fakultetu, reći u kameru.
Fizička. Dobro. A to fazam par mjeseci kasnije. Ne, ne, ali znači, student, šta studiraš? Nutricionizam. Nutricionizam? Ti svaki dan studiraš nešto drugo, čas je ekonomija, čas je nutricionizam, ono... Debilu, u srednju sam išla... Ne, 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 ne želim da čujem. Ne želim da čujem iz gore. Online mi je fakultet, pa ne znam. Ali to nećemo reći. Studiraš nutricionizam, donet ćemo i neku zdravu hranu, dobro, kao poklon iz ovte majka. Donet ćemo i neko voće. Tako je, to je dobro, to je dobro. Znači neko voće, ne mora voće, neku zdravu hranu. Otit ćemo u zdravu hranu, kupit ćemo i seme pšenice. Student, nutricionizam, pšenica. Da, imam baš sliku pšenice, da je pokažemo. Voliš da crtaš? Voliš da crtaš? Slikar si? Ali sliku... Student, voliš da crtaš? Voliš da crtaš? Slikar si? Pretalentovana, pametna... A to niko ne zna. Sportista u treningu je. Znači, ljudi, gledajte kako ću da je prezentujem, kako će ona da se prezentuje sada. Potpuno druga osoba, tata na aparatima, znači tata je vidio nešto, mi smo se to za klip smo se sprdali. Sada ide prava priča, majka kad te primi u porodicu, ti si ušla u porodicu, ti si puno znači, prava... Znači, hoćeš da kažeš da je žena glavna u kući? On ovim putem želi da kaže da je žena glavna u kući. U kući Ilić, zato što je tata papuča. I trenutnoj ovoj kući, Blagojević Ilić je sam ja. Ajde, ajde, ko je dan? U svakom slučaju, ponašanje smo spremili, doveli smo sve to u red. Još ostaje samo ovaj outfit. Proizvod smo outfit. Outfit žasu. To je sve što žasu mogu da kažem. Tako da moramo pogledati da ga storniramo. Što je? Spremno. Ti ovaj klip gledao, jesi? Nisam. Ja pa te ništa ne gledaš. Gle. Što bili kod Kineza? Ovo je malo prava kad ti gledala sviđa. Ova nije prava. Ne, lajka. A šta je nije prava kad ti imate kod Kineza? Sad ćemo da je prezentujem, ono sve nahvali i otišli kod Kineza. Sada nije prava kad ti nema sisa da ispada. Evo ti bubregare. Uzmem ove push-up gaće. Sve to postoji? Da, postoje push-up gaće. Majke ti, kao obučeš ovo imaš veće dupe. Da, da. Majke ti, jel ti to koristiš ili treniraš? Ne, debile si, debile si. Mamo, ja da uzmem kako se zove za sebe. Uzmem. Brate, kako bi mi dupe dobro izgledalo u klipovima, a? Ovo mi se sviđa. Boga voli kura, sa što ti sviđa, nisi došla ovde da biraš što ti se sviđa, nego da nosiš što ti se kaže. Ajde, ajde. Jer da nosiš šta ti se sviđa, komentari, došla polugola, to žene sveštenik, ajde. Šta je to? Za hlađenje? Vidimo, funkcioniše. Ajde, ko se snima ovde? Ljubi mi! Nismo... Ljubi mi! Ne. Ovo bi bilo dobro da snimao za spot u Dubaju. Ovo bi bilo dobro da... Ili nemanja. Da si ti pokrila kad si dolazila kod tate, pa ne bi bilo kakvih komentara. Čekaj, da uzem palicu jednu ako bude pravila gluposti. Jao, što je slatko sve ovo ovdje. Napravit ću od tebe ženu. Do sad si bila devojka, klinka, instagramerka. Je li daj nosiš ovaj piercing? Piercing? Da. Ne, ispa mi je. Ne nosim više ni ovaj lančić. Dobro, a što ne nosiš lančić? Zato što mi ga Ivan kupio. Svi lo u chatu za brata. Opa, idete Ferarijem, ide gaz. Ljubavi, šta ćeš to da preporučiš jednoj ženi koja ima jedno 50 koju godinu, ima povišen holesterol, možda šećer, možda, ne znam. Pa ćemo vidimo. Hajde, treba da pozvam moju mamu. Znate koliko smo uzbuđeni? Ja imam 20 godina. Da, i treba da joj kažem da smo trudni. Da, mislim da je ona trudna, ja nisam. Greško. Šta sam tada kupio? Greško. Sojno mleko, jel da? Sojno mleko i osire papice. Reći vam se, to ti si mislila. Može jedno, ali ono u flaši, sad smo ono ušli u keš. Ali to ti voliš. Nula, šugar. Ipak je conga, čujem po glasu. Da. Mama voli, a nešto ti voliš, što ti jedeš. Kaže, nema, ja nisam znao se dovedem. Koliko se učepio, da bi je zazgotivila. Hoćeš suvi pivarski kvasac? Mislim da bi se to vrlo dopalo. Izađi! Idem. Ali moraš mi pomoć. Što? Da mi zakopčeš razli šus. Wow!
Sve koliko je ovo otkriveno, bože, sad čovjek. Ali, i o tome sam razmišljao, tako da se sve mere ćemo preduzeti da ne bude ni malo otkriveno, nećemo, naravno. Nećemo da Isuse Hriste. Izvijem, to ćemo morati izolirati. I to ćemo da rešimo. Ne, uzvuću neke čarape ove dobičke. Sad, kako bi čarape? Čarapu do ovdje uzvučeno. A šta ćemo onda s ovim delom ovdje? Dobro, može malo provokacije. Bam, triš! Bože, da ne misli da sam ko avatar. Da ne misli žena da sam plava. Bože, sad čvori. Bože, da mi povuči žena. Milion jena, znači bukvalno wow. Ma nemoj da sam te video. Milion jena nije mnogo. Čuti ti, šta ti je? Mista neki ili kamerom, sve ti jebam. Ali ovo je stvarno gotivno. Rukavice... Pa naravno je gotivno kad sam ja izabrao. Ja sam fashion guru, znači devojke za mature radim, popuste, akcije, sve ima kod mene, znači... Pogledajte ovo. Ne želim rukavice. Možeš ti bolje ovo, Mera? Nije, nije, ta je mala. Opet ti se vidi koža! Vidi, dao mi ove neke rukavice za majstore, gumene, podljeva. Lik je dao rukavice za gradilišta! Lik je najjači, lik je najjači. Ne da se ša... samo se drži ovako. To. A, brate, milion dolara. Ne, fenomenalno, stani, imam... A nisi obukla čarape na kraju? Nisam, pa na kraju, što najjače izgledam dobro. Da, da, okej, okej. Užas. Ženo, ustani. Ne, ne, ne. Glede. Ne, ne, ne. Stani! Ne, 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 stani! Anja, posvećamo se. Ajde, bez da. Aneta! Kad kažu Anja, znači da... Sve ću ti objasniti i zašto. Glede. Ta torbica je od prošlog djeta. A kako ti zove inače, ako je neozbiljno? Pa ne znam, zove me ljubavi, ženo. Ali kad kaže Anja, znači da moram to da spojiti. Znači da si sjebala. U modi. Jesi dobro ti modni dizajneru? Jel treba ja da te učim šta je moderno i šta je u trendu? Nije poenta šta je moderno, nego šta se uklapa. Ovo su... Ne može da se uklapa torbica koja je bila moderna u prošloj sezoni. Znači, pazi sad ovako, ovo su ti različiti stilovi uklopljeni, različita doba, znači ne seri, pazi sad ovako, ti misliš, ovo ne ide, a pazi, koliko se slaže aksesuar, uz aksesuar koji nosiš na sebi, to jest ove naočare. Samo malo da podignemo šešir, pogledaj ti koliko se slaže uz aksesuar koji imaš na sebi. Jel da? Rolex? Jel da čekam da je što? Se pojavila majici pred oči. Majka je ovo poznati flexer. Kako sam te napravio ludački? Znači ludački, stani. Imaš jednu sad zdelio, krenj se na gledaj! Umetnica mora biti zdrava, najveće. Strašnu stvar za tebe. Pa ovo je pun pogodak. Ovo ti je Kim Is Gang prva edicija. Kim Is Gang. Prvi put čujem, ali se mi mnogo sviđa. Jel da? Mislim da živi na Beogradu na vodi. Jel ti tako izgleda majica? Ti sam pogodila, baš mi je taj vibe majica, kao da živi na Beograd na vodi. Plava voda, Beograd na vodi, baš... Da, da, sviđam se, sviđam se. Jel li on raskinuo sam on svojom? To ti je... Nice. Stavi u torbicu. Mada ih nisam vidio... Mada nisam ih vidio zajedno 100 godina, ne? Ne želimo što... Obrisali smo, gledaj, raskinuo. Finalni dodiri, strani poklon. Jer bez poklona utisak ćeš ostaviti... Nije običan, jel tako? Nije. Osene pakuljice, sojino mleko, dobro, to ćemo to znaš. I glavno, Nataša. Dobro. Superstar. Znači ti reci, mama Nataša, vi ste mega zvezda. A šta ona ima dva imena, jel? Ona se zove Anastasija, to je kršteno, a devojčko je Nataša. Zdravo, majku. Njoj ne ljubiš ruku, ona nije sveštenica. Znači, i da još izvolite Nataša, poklon za vas. Vaše devojčko ime. To ti je opasna karta, jer ona neće očekivati da znaš njeno devojčko ime. Dobro. Roditelji, molim vas sedite, roditelji sedite tu, gdje kao... Ede sad ovo. Ne uzem sam u pom, djelika mi upoznaje majku i roditelje zajedno, prvi put uzim majku!
Majko, jel si spremna da upoznaš moju devojku? Da li je to ozbiljna veza? Mama, molim te, Milica čeka devojku. Ako je smiješna. Redu, ali ja hoću samo ozbiljnu devojku koja je kandidatkinja. Da bude žena i da joj pravim decu, tako je. Spremna si. Tako je. Ljubavi, koliko je mene bilo sramota. Zatvori vrata, čekaj, zatvori će ovdje vrata da te ne vide prevremeno. Znači, studiraš, voliš da crtaš, slikar si, talentovana, pametna, to je to. Tata njegov kad nije u nezvijestu, a znači čeri draga. Hvala. Imaš novu devojku što je kao ne. Anja, drago mi je. Drago mi je. A vidio sam Anja. Jo, kako to. Narupica, da, piše da, super. Nataša. Što piše Nataša? Ko je Nataša? Ko... Bogdani, ko je Nataša? A tebi neprijatno to bola, gledaj Anju. Koliko je meni... Anja se zgranula šta moram da doživljavam, bukvalno, ovo je pa kao, ovo je pa kao, Anja se zgranula, ono, bukvalno kao da je piše, kao da stoji lik s onim šta treba pričat. Ne, dobro, Anastasija. Pa ja sam mislila da se Anastasija, Bogdan kaže da imate dva imena. Vidi je kise osmeh, pa kao, pa kao. Zaboravim i ja ovaj... Hoćemo opet upoznavanje. Ajmo opet, ajmo, radi se, okej, okay, okej. Okay. Mama tako, izgorela. Je moja ljubav. Dobar dan, Lutko. Dobro nam došla. Ja ne mogu, meni je previše dirljivo, ja ne mogu stvarno... Reci kakvu transformaciju smo napravili si to. Dobro, ovo je malo bolje nego što sam ja imao ovu situaciju. Majci je lakše, mislim. A ona nek se sad izbori sa vama, ja stvarno sam imao šok. A jel si ponosan na mene? Ovo sam ja styling napravio. Moraš još da se potružiš da bi bio ponosan za tebe, ali sve jedno. A tata? Korekcija nije loša, pamet u glavu, dobro je, dobro. Pa pohvali Anju. Anja, jesi ti... Ovo nije moj styling. Daj ti vidim oči, dete. Brate, prepala si. Jeste, Anja. Jeste, jeste, Anja. E, pa bravo. Bravo. To je sad već u redu. A? Postaje normalno. Sad je onaj šok od prošli put, ono što si napravio ovaj cirkus da bi isprovocirao sve ljude na svetu. Da svi idu, mrze i mene i tebe. To znači da si ti upoznao Anju? Jesam, upoznao sam čovječe, upoznavali... Si upoznao Anju? A zašto ja nisam upoznao? Pa što je bilo u Amsterdamu? Upoznavaju me sa Anjom od pozadi, da prostiš, mislim, ono, ko nije ošte bilo upoznavanje kako treba. Ja sam... Jedan da je vidim čovječe, mislim, ono, koga... Napravio je haos. Što ne znam o tome da si ti upoznao Anju? Napravio je haos, čovječe, i onda si izuzeli, onda... Ispada me, otac debil sedi tamo u... Ovo mu pokazuje neka gola... Izvini, nešto kao neke gole pozadine. A stvarno je debil Bogdan. Neke gole pozadine, najjači njegov čap. Pa ne, sedi sad, ovo je sad pravo upoznavanje. Sedi, i ti treba da je upoznaš kakva zapravo jeste. Sedi! Pa nisi. Rekao si je to bila karikatura. Znači ko je otac u kući. Ura, sad je pravo upoznavanje, sedi molim točno. Živi na pome, neko. Ajde. A čekaj, šta ćete, šta radiš tom kjeru? E, to su darovi koji ti je Anja kupila. A, dobro. Okej. Okay. To je krasna haljina. E, hvala mnogo. Dostojanstveno večenje. Zaista. Ne, ništa je bilo ko na plažu da idemo, čovječe, mislim, na blinci cirkus, mislim, od stvari. To je tvoja kreacija bila. Njegova. Nije. Zasigurno. Ovo je Bizgovi krim, mislim. Ona je, bre. Što ona je tela da... Ja sam to zbog klipa uradio. Samo da je bilo šokantno, srećeće, skandalozno, kurinje. Aman, zaman. Darove koje ti Anja pazarila, ovako, imamo očekli jako dispreći. Ali kad je rekao, odnićemo seme pšenice. Da. Više ste, ti moraš da pričaš. Pričaš o mambri čovjek, pusti ženu bre, ajde da... Čudi me, na koga li je, misli da mora znači... Na koga li si bre, na koga li si? A čalemo je najveće. Imamo za početak jednu zdravu večeru. Ovako je uvijek znači. Izvanredno, kao da si znala da ja najviše volim sojino mleko, vidim već da ćemo se divno slagati, ostavi moje sojino mleko. Dobro. E sad ne znam koliko ste ljubitelj osenih pakuljica, možete da ih kombinujete. Ne, svakog dana, svako jutro. A bajka ponosan. Ovo je bilo
suflira. Da, da, da. Nemamo sufle, nismo uzeli. Ništa. E, onda dalje. Imamo neki slatkiš, ovo ja nisam sigurna šta je, ali mi je estetski mnogo lijepo izgledalo. Zanimljivo izgleda kao... Skriš reći da te vidimo, ne? Ovo zeleno mi se sviđa sa pistačima koje također jako volim. Kiše, molim. Dalje, imamo pistače. Opa. Dobro, čekaj, jesi ti, ti otkrio? No, ništa. Otkrio, ovo ti, naravno, nemaš, čekimo, to ono, nemaš pojma šta njegova majka najviše tako voli. Tako da, ovdje mogu da vidim da Anja ima fenomenalnu intuiciju. Ali, zašto je kupila sve ovo zdravo i hranje, no, zašto je pretpostavila da to voliš? Zašto? Zato što studiram nutricionizam. Jel' tako? Pedi nas na nas na tebe. Čovječ, fenomenalan popravni ispit. Dobro, vino! Ovakav popravni nisam doživao, ljudi, kao ja. Za kraj imamo jedno bezglutensko pivo. Versace seme i tako. Nadam se da volite pivo. Fenomenalno. To nova žopa ispiješ, tako. Malo sam mi u životu kupio ovako odgovarajuće poklon. E, baš me draje. E, može moment samo se javim? Izvinite, molim vas, izvinite. Ovo sam morao da dodam, znam da vam se neće, ne bi to svidjelo, ali morao sam neki svoj dodatni dodir. Insistirao je. Dobro, pošto to nismo niti metili, to je potpuno beznačajno. Znači, nama ništa ne znači. Da, apsolutno. To je rolica, penis je... Kako je moguće da su njegove vratelje ovako mogu? Ali su taman bili u zonu, hvala Bogu, nešto normalno i batica, a, da, hvala da, da, da ga prevrne na klinu. A da, zaista? Da mi neku sliku. A sad mi pokaži slike, a ne... A, ne, za video, a mi ne da da vidiš šta je. Nisam pokazala ni Bogdanu. Gde ćeš njemu pokazati, što nema pojma, bre. Nemaš neki svoj crtež? Ne znam, možda kod kuće, nemaš svoj crtež. Što razliku crtež drveta i ptiće. Tako da sljedeći put kad dođem, donosim vam jedan svoj rad. E, Bogu hvala, e, Bogu hvala. Eto, i ti da dobiješ slike. E, ali nacrtaj Isusa Hrista. Dobro. Želo. Buki, a zašto ti? Zašto sine moja? Vidi mame njegove. Lik je doktor za neprijatne situacije. Slušaj ti sve ovo. E, Bogu hvala. Eto, i ti da dobiješ svoj. Kad dođem, donosim vam jedan svoj rad. E, Bogu hvala. Gledaj, šta je on uspio da izvede? Lik je najneprijatnija pacinka. E, Bogu hvala. Da, da, da. I ti da dobiješ svoj. E, ali nacrtaj Isusa Hrista. Zašto ti je molim? Zašto ti je tako lupetaš? Ti ga naslika, još ga ne znam. Šta ga znam? A ti ga znaš? Tako vibera ili... Jeste, Bogdane, zaista, ja sam vrlo prijatno iznenađena. Nisam to očekivala od tebe, da ćeš dovesti ovdje finu, lepu, otmenu, tradicionalnu devojku. Ti nisi gledala klip. Nisam, ne, kad je mene usuočio sa lažnim upoznavanjem, što možete... Lažnim upoznavanjem! Ne, možete nije bilo Anja, nego je bilo neki lik sa Instagrama kao da ovo je ovdje i ošto je nemam pojma čeče, nešto izmislio, napravio svoju konstrukciju i mjesto nas dvoje lepo da pričamo i da se upoznajemo, on je terao svoju priču što je njemu zanimljivo, ne bi li se ja šokirao, razumijem, baš bi li ga se šokiram, nego kao da idemo, ko ljudi bre su... Priznao je da je pogriješiva. Priznao je da je pogriješio. I drago mi je da vidim da je to tako i ja se već radujem kad vidim kako je Ana lepa i fina. Opet Ana! Anja, izvinjam se, to za... Da vidim da će mi unuci biti prelepi, slatki i pametni. Talentovani, muzičari, slikari. Muzičari, slikari. Dajmo se nas dva imamo djeta. Muzičari, ali čekaj, muzičari, slikari neće budu sigurno, mogu samo da budu ono mental. Ja već vidim Anju kako ujutru ustaje i mesi pitu i mesi kreb i stavlja u furunu. Koliko je realno ovo da se desi, reci mi iskreno, koliko je realno da se desi ovo što se... I tebe dočekuje se Doru. Šta? Maš, koliko je realno. Posle toga... Skica nije loša. Nataša Talasa. Nataša. Kad neko napisao Nataša Talasa. Ne, zaista, sad sam mirna.
Nisi, nego si Anastasi. I dalje. Pa vidim da ne znaš kako se zove, a Nataša nisam. Nataša nikad neće prastiti. Dakle, pa stvarno ovako da nasosiš devojku, pa ne... A možda je nešto, nešto da nicne. Cirkus je važnije od svega. Ne može to je. Izgledam stvarno preozbiljno. Ne, izgledaš jako lepo. Pa, a ja sam rekao da je to ovo u tvom fazonu. U mom fazonu. Ovako bi nešto ti furala. Tako. O, dobro, lijepo je ovako. Osim ove marame. Ova marama nije u mom fazonu. Maramu sam ja morao da dodam malo... Haljina je fina. Da bi se pokrila. Da bi se pokrila. I ovo je prošlo. Znao sam da će se majici dopasti i Anjin styling i Anja u ovom izdanju, u pravom izdanju, izdanju koje sam ja zavolao. Ajde, sad ti svi upoznaju. Ajde! Ali dobro, dobro, to sad nećemo, to je dosta. To zatvaramo, zatvaramo. Stani, stani, tada, stani. To zatvaramo, bezim. Da odjavim u tvoju bradu. Da odjavim u tvoju bradu. Prošli video, neki video lol ovdje ništa nisu dodali. Ko je ovo treba da doda, failove, ali vriska. A on.